Po prvi put u Obrenovcu će biti organizovan zimski fudbalski turnir. Fudbalski klub Radnički tokom zimske pauze biće domaćin turnira na kom će se okupiti 12 ekipa. U pitanju je seniorski turnir. Mislim da je u ovom trenutku sigurno najjači u ovom regionu. Sticajem okolnosti, s obzirom da smo mi do sada bili aktivni preko zime na turniru Čukarica. Ove godine takođe verovatno bio neki mali problem oko organizacije tog turnira. Tek je u poslednjih nekoliko dana obelodanjeno da počinje i on. Turnir počinje 8. februara, a finale se igra 2. marta. Među 12 prijavljenih ekipa nalazi se i 6 srpskoligaša. Pored Kolubare iz Lazarevca, Mačve i Šapca, učestvovaće Rakovica, učestvovaće Dobanovci, učestvovaće Turbina Vreoci, Radnički iz Obrenovca, Jedinstvo sa Uba, Mionica Valjevo, učestvovaće takođe dva obrenovačka tima iz Prve Beogradske lige, to su Budućnost Zvečka i Prva Iskra Barić, Radnički iz Valjeva i Šumadije iz Jagnjela. Sve utakmice igraće se na terenu sa veštačkom travom na stadionu Radničkog. Predviđeno je da se igraju vikendom i sredom i igraće se po dve utakmice u toku dana. Tražimo generalnog sponzora za taj turnir. Imamo i obećanja i dobru volju pojedinaca kako iz gradskih struktura, tako i iz ostalih privatnih firmi da učestvuju u tom turniru. Za pobednike su obezbeđene medalje i pehari, poručuju organizatori.